Istina Dobrice Ćosića. Što ću reći, deco, neka se uvaži, Srbin jadan večno samo laži zbori. Laže, laže, laže iz razloga 200. Laž mu se ko guja u srce uvukla. Tamo joj pradede ostaviše mesta, do danas ju nije istina zatukla. A šta će bre Srbin kad lagati mora, kakav se rodio, takav će im mreti. To mu je sposobnost data od zgora, sa takvom odlikom lako mu živeti. Čujte zašto laže, da sebe obmane, da uteši drugoga, da sakrije bedu, da ohrabri brata kada u drek pane, da ga srami savest živog ne pojedu. Laže zbog poštenja, laže zbog slobode, laže maštovito, ma bre, od zanata. A zar nismo uvek bili preli vode? Domoljublje lažno časti nam se hvata. Laž je inventivna slika srpske čudi, inteligencije čitavog nam bića. Na laži opstala država i ljudi, dinastija slavna Karađorđevića. Do sunnjeg dana laž je naša dika, koleno kolenu nasleđe ostavlja. E to vam je, braćo, sreća vas kolika, laž nek se neguje i ne zaboravlja. Pogledajte dobro na dno istorije, laž je spašavala majčicu Srbiju. Bez nje nam ni danas lepe sreće nije, laž će nam do groba čuvati naciju.